Poštovani prijatelji kulture, još jednom vam želimo dobar dan i dobrodošlicu na još jedan u nizu programa 26. sabora kulturnog stvaralaštva Srbije. Nakon otvaranja likovne kolonije Vladan Popović, 26. po redu, i izložbe umetničkih fotografija u Galeriji Fakulteta umetnosti, koje smo obavili juče, evo danas u ovoj sali otvaramo izložbu vajarskih radova Časlava Milisavljevića i Vladimira Antića. Ovo je jedan od novih programa koje polako uvodimo i nekih novih sadržaja koje će obogatiti ovu samu likovnu koloniju i programe Sabora kulturnog stvaralaštva Srbije. Drago nam je što na ovaj način možemo da prikažemo veliko bogatstvo kulturnog stvaralaštva u Kosovskoj Mitrovici i činjenicu da je Kosovska Mitrovica i dalje područje sa velikim brojem talenata u oblasti umetnosti. Ja bih da se danas još jednom zahvalim privremenom organu opštine Kosovska Mitrovica, Kancelariji za Kosovo i Metohiju i državi Srbije, naravno na svemu onome što čine, ne samo za kulturu, već i za čitav srpski narod na Kosovo i Metohiji i za naš opstanak na ovim prostorima. Nadamo se da na ovaj način svi zajedno možemo mnogo toga postići i zato pozivam sve vas i ovde prisutne i one koji naravno nisu mogli iz opravdanih razloga da dođu, da na isti način nastavimo da podržavamo jedni druge i da podržavamo sve ustanove kulture na ovim prostorima i sve one koji pokušavaju da na svoj način, svojim radom daju doprinos našem opstanku. Meni je drago što mogu da kažem da ovaj sabor, iako uskraćeno u nekom programskom obimu, protiče u izuzetno lepom tonu i da je raspoloženje na zavidnom nivou. Zahvaljujem se našim još jednom lokalnim zavičajnim piscima i likovnim umetnicima koji su svojim okupljanjem nastavili tradiciju sabora i naravno dali doprinos obeležavanju ovogodišnjeg Vidovdana. Sada bih zamolio gospodina Branislava Baneta Ilića, mogu slobodno reći najvećeg živog likovnog umetnika na Kosovu i Metohiji, čovjeka koji je utemeljivač likovne kolonije Mladen Popović, čovjeka koji je sa Jablanom Đukanovićem, Mladenom Popovićem, Aleksandrom Acom Despotovićem i Časlavom Milisavljevićem i drugim saradnicima tadašnjeg organizacionog odbora započeo ovaj sabor, započeo likovnu koloniju i evo čitavog sebe ugradio u kulturu Kosovske Mitrovice i Kosova i Metohije, da se obrati naravno da kaže nekoliko reći o ovogodišnjem programu i o ovogodišnjim učesnicima koji daju poseban pečat koloniji Mladen Popović. Hvala vam još jednom. Evo vidite po meni koliko je stara ova kolonija. Ja sam jedan od tih koji je bio učesnik i kreiranje ove kolonije. Drago mi je toliko mladih ljubitelja umetnosti i volio bi da nastavite našim putem da ova kolonija i dalje traje i da opstane. Hvala. Zahvalim svima da ste danas osetili potrebu da budete ovde, jer ovde imamo, danas nam se predstavlja dva umetnika, jedan mlađe generacije, Vladimir Antić, koji je prvi školovani, akademski školovani vajar u Kosovskoj Mitrovici posle Drugog svetskog rata. Pre nego što krenem da uopšte kažem nešto o njegovoj skulpturi, moram da naglasim da reakcija na skulpturu zavisi pre svega od reakcije na spoljašnji prostor. I u tom kontekstu skulptura je proglašena kao najteža umetnost, likovna naravno. A ako uđemo dublje u analizu mladog vajara, kome je ovo druga izložba, grupna, prvu je imao u Gradskom muzeju prošle godine, onda moramo, neizbežno je da se obratimo skulpturi Henrya Moora. Henry Moore je svetsko ime svetske skulpture, britanski umetnik, inače dopisni član Srpske akademije nauka od 1975. On je odavno pokojni, još od 80. godina, ali je jako uticao na svetsku skulpturu, svetsku modernu skulpturu. I u tom kontekstu, ako uđemo dublje u analizu Antićevih skulptura, onda je to čista ekspresija forme, što potiče od, na neki način, od primitivne umetnosti preko kolumbijske Maja, pa preko nadrealizma, nešto malo kubizma, u tom kontekstu rumunskog, takođe svetskog vajara Konstantina Brancusija,
i ostalih, dakle, ona pripada trendu moderne skulpture. Njen značaj je u tome što ona podjednako dobro može da stoji u unutrašnjem prostoru i da korespondira u simbiozi sa spoljašnjim prostorom, odnosno u eksterijeru. Tako da njen format je nebitan u kontekstu da li je to skulptura većeg formata ili manja. Ona se sasvim dobro uklapa u tendencije savremene skulpture i u tendencije ambijenta koji je okružuje. To je jako bitno i moram da naglasim da ona pripada skulpturi koja je namenjena za posmatranje sa svake strane. Postoje skulpture koje se gledaju samo anfas, a ova je namenjena sa svake strane. Tako da je celokupna forma obrađena na jedan fin, suptilan, rekao bi lirski način. I to je glavna odlika skulpture, čiste ekspresije forme u mermeru. Mislim da njegov dalji rad i njegov dalji rukopis će se zasnivati na vlastitom rukopisu. Naravno, ja ne sumnjam da će on otići u tendencije moderne skulpture i pratit će moderne trendove, to se vidi na ovoj izložbi. Međutim, ja bih volio da vidim nešto što se zove skulptura Vladimira Antića, bez ikakvih uticaja sa strane, nešto što je sopstveni vajarski rukopis, a u to ne sumnjam, jer ova izložba to upravo i najavljuje. On poznaje dobro materiju, dobro savladava proporcije, ne oslanja se na tematiku, već na formu. Druga izložba koju posećujemo, to je već prekaljeni, ja bih ga nazvao narodni majstor u Duborezu. Duborez je jako stara tehnika. Od kad postoji drvo, a nasušna je potreba čoveka da ukrašava. I ako izuzmemo pećinsko slikarstvo u pećinama Lasko, Fau de Go i Altamiri u Španiji, onda je drvo nešto što je prvi trag umetnosti u civilizaciji i u istoriji umetnosti uopšte. Autor Časlav Milisavljević, ja ne znam koja je ovo izložba, ali on ima iza sebe veliko izložbeno iskustvo i to je tehnika koja je, rekao, jako stara i dobila ime po dubini preseka, onda udubljenja koji urežemo u to drvo, dakle duborez. U tom kontekstu duborez može da bude plitki reljef ili bar reljef, a duboki duborez je trodimenzionalan i on se izvodi na plemenitim drvima, kao što su lipa, najčešće na orahu, jer su meka drva. Časlav Milisavljević ima veliko iskustvo u tome, međutim, kada se radi o tematici, on je sasvim majstorski savladao tehniku duboreza u likovnom i u tehničkom smislu. Međutim, ovo je teška tehnika jer tu ne postoji boja, ne postoji osim treće dimenzije ništa, nemate senku, nemate svetlo, imate samo jednu površinu drveta u kojoj treba da iskažete svoje emocije i svoju kreativnost. Mislim da Časlav Milisavljević to vrlo dobro radi, a kada se tiče o motivima, oni su, Časlav Milisavljević je okrenut hrišćanstvu, pre svega pravoslavnom hrišćanstvu, što je i logično, to je, kako bih rekao, kulturni krug u kome je odrastao i nastao. I u tom kontekstu je i njegova skulptura takvog porekla, pa su motivi sveci iz pravoslavne hrišćanske religije, zatim floralni motivi, zoomorfni i motivi slični u kamenu. Dakle, Časlav Milisavljević je jedan uspešan, on nije profesionalac u smislu da je to njegova profesija, ali ako su svi amateri u Duborezu kao Časlav, onda u Srbiji ne postoje amateri. Pa ja ne pripadam ovoj umetnosti likovnoj. Ja sam bio dugo član amaterskog pozorišta u Mitrovici, to je negde od 60. godina otprilike. I mogu da kažem taj period kad smo mi igrali u pozorištu, uglavnom mi bili smo mladi pa smo svi hteli da igramo Hamleta ili ne Šekspira, tako. A onda su ovi iskusni reditelji došli pa kaže, ostavite vi Šekspira, uzmite vi Nušića pa ćemo postati polako. Tako da smo krenuli od Nušića. To je bilo, znate kako, u ono vreme kad smo mi to radili, bila su dva kulturno-umetnička društva. Jedno bilo Radničko u Zvečanu, a drugo je bilo u Mitrovici, Boro i Ramis. Tako da
smo prelazili iz jednog dela u drugi, kako je ko imao na sebi ambicije da pravi nešto, tako smo i mi glumili. Ja, prva uloga mi je bila u Nušiću, Sumnjivo lice, igrao sam Viću pisara, a kasnije još Porica Blo, Ljubinke Bobić, pa onda redom, tako da, ali najveća moja, ja mislim, uloga je bila u predstavi Bez trećeg, to je jedna predstava hrvatskog pisa. Tu sam dve ličnosti, ja i devojka jedna, tri čina, dve ličnosti, vrlo teško na hrvatskom raditi. Ja sam pozdravio odukavo, još iz gimnazije. Volao sam da naučim kako se tehnološki pravi predstava. Znači, od čitalačke probe, pa onda mizansen, pa razrada uloga i tako dalje. Tako da smo mi bili, nismo imali profesionalne scenografe. Evo, Bane Ilić je tu, on je bio naš, mogu da ga pohvalim. On je završio, učio školu u Peći umetničku i bio je vrlo blizak sa pozorištem u Peći. On nas je naučio kako se šminka, kako se stavlja onaj lasek za bradu, brkove. Bili smo šaptači, recimo nemamo šaptača, nije došao. I onda, ako ja nemam u toj sceni nastup, ja odmah uzimam tekst i idem iza glumca da mu pomognem. Čim ja dođem na red, onda dođe drugi i tako dalje. Tako smo se uglavnom dopunjavali. Meni je drago, pre svega, evo i danas ovde, da se ova manifestacija održava, mada u teškim uslovima, ali ipak uz pomoć lokalne samouprave i kulturnog centra u Mitrovici. Ja mislim da će ovo još dugo da traje, da ne bi mnogo dužio. Šta bi još moglo da se kaže? Evo, ovaj festival će da prođe. Međutim, meni nekako intimno je žao zašto u toku čitave te manifestacije nema i neka pozorišna predstava amatera. Ali sad to nije na meni da ja ocenjujem, postoji tu i ljudi koji to mogu da kažu, razlog. Ali sve o svemu, zadovoljan sam i ovom izložbom koja je veoma plodna. Tu su i radovi mog sina, akademskog vajara, Vladimira. I ja sam uvek bio na raspolaganju. Ranije smo mi bili takozvani domaćini tih grupa koje su dolazile, pa smo se onda starali o njima ceo dan, gde idu, šta je bilo nekoliko punktova po Mitrovici. Recimo, jedan od poznatih ljudi koji je bio tu, to je Bora Dubić. Ja sam njemu bio kao domaćin, to je kulturno-umetničko društvo Abrašević iz Kragujevca. Pa onda je to bilo još umetnika, slikara, recimo, brat Arsena Dedića, Milutin Dedić, slikar, pa onda Adam Puslović, pesnik, pa onda crnogorski, ne mogu sad da se seti, nije bitno, iz čitave Jugoslavije. Tada je bila Jugoslavija velika, bila je društava od Istre do Makedonije, do Ohrida. Družili smo se, verovali smo nešto zajedničko, radili koliko smo mogli, nešto sami, nešto s pomoć naših prijatelja. Meni je jedino ovako žao što u ono vreme opštinska skupština nije našla da shodno da raspiše neku stipendiju za neku od umetničkih akademija, recimo pozorište, likovnu muzičku akademiju i tako dalje. Mi smo radili neke predstave gde smo došli u situaciju da ne možemo da rešimo scenu, jer nemamo istu iskustvo. Recimo, radili smo Sartrove Nesahranjene mrtvake i nismo znali kako to da uradimo. Tako da, kažem, ipak i u ono vreme smo nekako opstajali. Ja se nadam, uz pomoć Mija i opštinske garniture koje je sada, da će ovaj festival da ostane i dalje, da se održava.
sa željom da bude što više mladih. A mi kao stariji koji smo nekad to radili, mi smo na raspolaganju da im pomognemo. Hvala mnogo. Ja sam pored danas mlađenog Vladimira nekako više fokusiran u gledanju nego svi ostali brojni stvaraoci, ne samo ovo na ovom, nego i prethodnih 25 sabora. Prilika da se posetimo i šta je to tajna gledanja. Tajna gledanja je u stvari sve ono oko nas. Muškarci obično imaju tajnu gledanju u ženi i suprotno. Međutim, ako smo u ovakvoj prilici i gledanjem doživimo jedno zadovoljstvo kroz gledanje slika, ikona, radova u mermeru, drvetu, i to nam ostane u sećanju, onda je to mogućnost i nezaborava. Nezaborava pre svega ikona, umetnosti, ali i kulture i vere jednog naroda. Mislim da će ovo gledanje danas da u izvesnoj meri ta tome doprinosi. No, rekoh, uzemno razumevanje, ljubav. Danas ja doživljam i mladost uz Sofiju, gospođicu Radenković, Blažu Ilića i naravno pre svega na moje veliko iznenađenje mnogih koje ne poznajem i gospodina mladog, već stasanog umetnika Vladimira. Moje oduševljenje što sam u mogućnosti da sa njim budem danas u nekakvu, uslovno rečeno, centru gledanja. Tim mladima je ovaj grad uvek pružao priliku, ja se nadam da će pre svega, a danas dajem zahvalnost Kulturnom centru u Kosovskoj Mitrovici na mogućnost da vidite sve ovo, kao i opštini, da i u buduće pruži priliku i mogućnost da se mladi iskažu, jer u tome je u stvari prava budućnost. Na mladima svet ostaje, ne ono kad stari odluče, nego kad mladi dođu do mogućnosti da svoje umešnosti, svoje afinitete pokažu. I naravno, da ne dužim, ja sam samouk u Duborezu drvetu. Zeleno svetlo da budem i danas među vama, nekada mi je dao Branislav Bane Ilić, a mogućnost da se možda više privolim ikonama pretprošle godine gospodin Matanović profesor. Ja sam njima zahvalan što su mi na neki način uputili malo studioznije da radim ono što volim. Još jednom svima vama zahvalnost, ali zahvalnost i onima koji će možda ovih dana da dođu i svoje viđenje i ljubav prema slikarstvu koje je najtrajnije u odnosu ne sve ostalo dožive. Želim vam dobro zdravlje, ljubav i sreću. I naravno, drvo je i moja ljubav, kako jedan reče u eseju, drvo je personifikacija života. Drvo je ono od koga mnogo treba da učimo. Drvo raste u prostoru svetlosti, tišine i mira i slobode. To svima vama od srca želim. I naravno, moje potpuno zadovoljstvo i pohvala medijima koji su me do sada zaista najiskrenije i najstudioznije pratili. Još jednom, hvala vam. Pre svega, dobar dan svima. Želim da se zahvalim prijateljima, drugovima i svoje devojci koja je danas ovde. A potom teo bih da se zahvalim gospodinu i vrsnom poznavacu umetnosti, doktoru Velimiru Matanoviću, na divnim rečima i poređenjem sa jednim svetskim umetnikom kao što je Henry Moore. Također želeo bih da se zahvalim i Kulturnom centru Dragica Žarković na čelu sa direktorom i vrsnim poznavacem kulture kao što je Miodrag Mio Radomirović na pozivu na današnju koloniju i današnju izložbu. Također želim i da pozdravim svoje kolege iz Gradskog muzeja koji su mi velika podrška i bez njih jednostavno ovo ne bi bilo uspešno obavljeno, jer pozajmili su postamente za moju izložbu i želim da uživate danas. Što se tiče radova mojih, gospodin Matanović je rekao apsolutno sve i stvarno divne reči. Želim da publika radove, da oni dožive to na svoj način, jer
ako ja kažem šta ja radim, onda to nije dovoljno zanimljivo, ovako svaki čovjek gleda kao pojedinac i drugačije vidi